Dobrodošli ljudi u Minecraft. Danas ću vam nešto pokazati. Sad ću vam nešto pokazati. Samo da to ja nađem. Evo ga, našao sam. A ne znam ko ću mi toliko što nemam pojma. Baš mi koči. Što ljudi nemam pojma. Evo ga. Sad ćemo da napravimo jednu rupu. Evo ga. Čekaj još jednu. Evo ga. Dobro, evo sad ćemo ljudi mi ovo brzo uraditi. Evo ga. Ako ne znate kako se sa TNT-om kako eksplodira, vidite, ovako ne može. A vidite, kad stavite TNT i polugu ovdje i samo je povučete na desni klik i to će eksplodirati. I to je eksplodiralo. To sam samo teo da vam pokažem. Ajde, pozdrav ljudi. Ćao.